Dobro jutro, Marija. Hvala za ovo, džentlmen. Pa eto, mi smo na jednom od najlepših mesta uz Kej Sarlah u Pirotu ovog jutra. Sa nama Predrag Krstović, upravnik gradskog kupališta Pirotskog mora. E, Najčešći je pitet koji koristimo kada govorimo o ovom gradskom kupalištu. Sve je spremno za novu sezonu. Eto, ovo jutro je prelepo i ja se nadam da je došlo vreme da, da piroćanci e, nagradnu ovde. Peđa, dobro jutro i e, hvala što govoriš za jutrnji program Televizije Pirat. Hvala vam na pozivu, dobro jutro. E, da li sam u pravu kada kažem da je sve spremno, vidim da je e, kupalište sređeno, trava pokošena, voda je spremna, čekaju se samo kupači. Tako je, tako je, tako je, kao što vidite sve je spremno, ovaj, nažalost nije nas poslužilo vreme u zadnjih par dana, malte ne od početka otvaranja sezone 18. kada smo je otvorili 18. juna, evo juče su već bile desetina kupača, kreće jako lepo vreme u narednom periodu, Iskorist, da pozivam piroćance, naše sugrađane, okolinu da dođu da iskoriste ovaj tih par dana prelepi koji će doći, da se malo rasladimo u, u naše Pirovsko more, prelepo oaza kao što vidite, sve je sređeno, sve je skockano, kao i uvek, sve službe su spremne da kažemo ko je sve tu koliko spasilaca piroćanci ne treba da brinu predpostavljam i lekarska ekipa kao prošlih godina, naravno kontrola vode, kako to već ide sa uzorkovanjem Tako je, tako je, to je redovno sve ide sve je, to, to je jedan, jedan redovan ciklus koji se prati Ovo, imamo sedam spasilaca, to su naši piroćanci momci koji su izuzetno spremni, jedan od najspremnijih piroćanaca, svi se mi između sebe što kažu znamo Ovo, tu, su, tu su inkasanti tu su redari, higijeničari, tu nam je doktor, tako da stvarno smo ovaj, maksimalno spremni. Opet pozivam piroćance, dođite, uživajte u Pirotskom, Pirotskom moru, pitaju me i konkretno ovaj, uh, Peđa gde si bio na more, ja rekao, bio sam na Pirotskom moru, tako da imam bolju boju nego što su bili po, po okolini, da ne kažem sad, da ne, ovaj, ne naglašavam, ali ovde se do, dobio ona takozvana bakarna boja, da znate, tako da izvolite. Ja, e, pošto je gledalci, navikli ste kao i prethodni godina, na kupolištu se trude da iz godinu u godinu na, u napred ove prateće sadržaje, e, cenene, promenjene, sve, to najbolja pozivnica da, da ljudi ovde dođu. Tako, pa to je cilj, to je i cilj da da cene ostane ne ne ovaj nepromenjene one su po popularnoj ceni 30 dinara deca, 60 dinara odrasli, baš zbog toga to je neka simbolična cena kako bi došli što više kupača da se raslade jer kažem znači ostale okoline tamo otvoreni bazeni to su 200, 300, 400 čak dinara su ulaznice. To je jedno za jednu porodicu, to je previše. Znači pričamo o pojedincu da idu da daju 200, 300, 400 dinara, nego porodica to je već preko 1000 dinara plus ne znam nija, sladoled, hrana u 100, jer vi kad dolazite na Na, na bazen ili ovde kod nas na kupalište, to dođu porodice na ceo dan. Tako da izvolite, dođite, ovde je ostalo sve isto, simbolično, čisto onako da, se, da, se, da, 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 da možemo svi zajedno da se rasladimo bez obzira koji smo staleži. Daniel Kopvan dočarava kako sve ovo izgleda, rade prateći sadržaj i vidim da ste po ovama regulisali, naravno bezbednost je uvijek na prvom mestu, Tako. trudite se da ipak smanjite malo dubinu vode, da, da bi svi mogli da pre svega uživaju. Pe evo, ove godine smo isto uradili pošničavanje, pošničavanje, znači, ja smo digli ovaj, kao zove, nivo šodera, odnosno dubinu vode smo ovaj, smanjili, sada je dubina ovaj, spuštena na onih perfektnih mi 160 do 170. Recimo moja visina je 160. Zone smo produžili na, na, 100, na, na 25 metara, do samog onog kanala gde ulazi voda je 30 metara. Povukli smo 5 metara za svaki slučaj da, što kažete, bezbedno se na prvom mestu. Tako da sam ja lično išao od, od kako uzeti, dužinu zone celog kupališta što smo nadali i visina je ovde, Znači to je neki metar 1,62-3 cm saradnja sa hidroelektranom Pirom ti je pretpostavljam dobra, trebaće vam vode, nadamno da. se da tu neće biti problem. Pa znate kako, prvo ovaj, kada je bilo samo predotvaranje ono, priprema, ovaj, izuzetno saradnju smo imali hidroelektrane oko ovaj, komunalnog preduzeća vodovoda, vredni, sportski, vredni radnici sportskog centra, znači mi smo svi zajedno, svi skupa uspjeli da se ovo sredimo, da, da skockamo u rekodnu reku. Moram da pomenem i ovaj, motoriste koji su imali ovaj, nedelj dana ranije motoskop skup i oni su uvijek učestvovali u sređivanju kako zove kupalište, jedno, jednog dela kupališta, ali opet kažem, znači, svi smo zajedno ovde kao grad, kao, kao, kao pirot, zbog piroćanaca, zbog okoline, zbog sugrađana, Nišlija, dolaze čak i Nišlije, tako da stvarno nam je cilj da, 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 da bude što lepše i ovde prijatnije to je lepo, svaka čast i za tu inicijativu, trava je okošena, dezinfekcija, deretizacija, pretpostavljam da je sve to odrađeno. Tako, to je već urađeno mnogo ranije, znači nama je bilo 18. Ovo otvaranje, 11. je već bilo prvo, prvo punjenje, a nedelju dana pre toga je sve to odrađeno kada počinje da radi bazen, da odnosno gradsko kupalište, od 10-11 sati već sve službe... Pa standardno, znači mi ništa me ne menjamo. 11 sati ovaj, počinjemo sa radom, 19 časova završavamo i to je to. Uh, ne mogu da izdržim na peđinim grudima i grb atletskog kluba Pirot i oni su nas navikli na sjajne akcije jedno od takvih je eto dobili smo poziv besplatna škola atletike za, za najmlađe nešto zaista lepo tako to je projekat sportskog centra i direktor sports, ovaj, sportskog centra Nenada Đorđević koji on to već uh, u nasad pa, ovaj, par godina radi Mi smo kao atletičari, ovaj, tu nam je došla Danica na tu letnju školicu, Mila Manic, Kokovis, jako dobrih i kvalitetnih sportista koji su došli da se oprobaju atletiku, da vide... Da su mi futbolera Sašo Mitića, pomažete se, pa, je. to je zaista sjajno. Pa tako je, tako je. To, ja kažem opet ovde, ovaj, Pirut je grad sporta, jedna velika familija gde se pomažemo na jedne, sa jedne druge strane, Stefan Ćirić, naš trener, radi sa njim, pomažemo da, da, što, da što bolje uđu u formu, u kondiciju. Tako kažem, znači ovaj, ta, ta letnja škola je jako, ja, jako, jako dobra manifestacija, projekat koji je stvarno do, doprinosi, kao i Božićna škola, isto moramo nju da pomenemo, iz tih, iz tih projekata dolaze deca jako kvalitetna, znači deca koje sve čula za atletiku, pa ajde da probamo, Ivana Španović je jedan izuzetan ambasador, našeg sporta, evo sad imamo jednu izuzetnu skakačku ovaj, sekciju, to su zadnje tri godine radimo tu skakačku sekciju u Dimitrovog, da su susred, Mesto se održava kamp po, po, pod kraljevstvom Dimitrograda i Atletskog saveza Srbije. Juče smo baš bili na tom kampu. Naša naše tri atletičarke najkvalitetnije. Jelena Manić ona je šesti razred, ona skače troskog 9 m 10. Tu je Jana Bojković, ona je osmi razred, ona skače 10 20, 10 m 20 cm i tu je mala Ana Mateović. Ona je četvrti razred, a skače neveratnih 4 m 73 skoku u dalj. Tako da juče su išli na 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 trening sa Vaj Topićem tu su bili isto bugarski treneri koji imaju njihove olimpice, osvajače medalja i ja napravili smo jednu jako lepu saradnju što mi je jako, jako drago zbog budućnosti pirota, pirotskog sporta, pirotske atletike. Eto, veđući ovde morati da prekinem ako mi nastavimo ovako i o treninzima s Aleksom Gacevim i jednostavno je moj predlog da svi u ovom gradu funkcioniši kao pirotski sportisti, da postoji ta sinergija da se pomažete međusobno, a eto predloga, ako ne volite da se kupate dođite ovde na kupalište, pročitajte ujutru novine, možete da popijete kafu, zaista je ovde vazduh predivan, blizu Nišava prošetate se kejom i eto, pravi praz iz za za dušu. Peđa hvala, još jednom a, dolazi lepo vreme. Kažu da će sutra opet uslediti neki kraći prekid, ali dugoročna prognoza pokazuje da nas očekuje taj tropski talat i pozivamo vas da uživate na Pirotskom moru. Peđa hvala. Marija, toliko ovog jutra.